Danas je baš uzbudljiv dan, jer je danas prvi dan buduće tradicionalne trke kornjača u Top Water Springsu. Učestvuju Ginine kornjače, Sheldon i Zippy. Sastrugao sam uve sa prozora da ih koristimo kao mance. Baka kaže da je to tajna sicilijanskih trka kornjača. Znači ovako izgleda kad izgubiš apetit. Jel njemu dobro? O da, dobro mu je, samo ima loš dan. Počelo je jutros, čim se probudio. Šta to bi? Ko je tamo? Kosti su mi krte kao nekuvane špagete. Onda je otišao da se okupa. O sole mio! Seda dlaka! Onda, dok je kupovao industrijsko pakovanje gela za kosu... Jel to sve, gospodine? Gospodine! Jesi li me nazvao gospodine? Niko me neće zvati gospodine, izvuči se! Mislim da je Ujkaniki tužan zato što postaje jako star. Postajem star! Pa koliko godina on ima? O, ima 26 godina proteklih 9 godina. Svaki dan ista priča. Brza kola, brze žene. Mamma mia, zašto je starost tako dosadna? Kada se setim, kada sam bio ragazzo. Dobro onda, odo smo mi na trku kornjača. Trke, mogu li ja s vama? Ja ću da vozim. Ne mogu da verujem da Ujkaniki trubi ljudima da bi ih pozdravio. Johnny, pusti neku mjuzu, ha? Deco, hoćete sladoled ili šta? Jedan Marcel Marceau ili na francuskom kako se kaže jagoda. Ja ću 5 sladoleda s prelivom od jagode i ne štedi na prelivu. Ha? Ja častim. Johnny, imaš li još onih $5? Ali to je za bakin lepak za protezu. Šta? Sada djeda mi je i suviše fina da lepi protezu žvakom, ha? Daj mi to. Excusez-moi, ali ja sam prva došla i gospodin koji vozi kombi sa sladoledom je ispred moje kuće. Ja treba prva da dobijem sladoled. Skuzi, signorina, izgleda da smo ti maznuli poslednji dželati pred nosom. Ko se uspava, sladoled prespava. Idemo na trke kornjača. Ko se uspava, sladoled prespava? Ujkaniki, ti baš znaš da kažeš cool poslovicu. A Nanet nije ni spavala. Kako se Ujkanikijev loš dan pretvorio u naš lep dan, pošto je Ujkaniki veći klinac od svih nas zajedno. Kladim se u 5 žele ribica da će Sheldon pobediti. Da li si ti poludeo? Zippy je brži od Sheldona, Gordy Reinhardt. Žele ribice. Vi se kladite u žele ribice? Šta kažete da malo zabiberimo trku, ha? Da igramo u novac za užinu. Au! Klađenje? Zar to nije nezakonito? Da ne spominjem da je nemoralno, finansijski neodgovorno i nehigijenski. Znate li kroz koliko prljavih ruku prođe jedna novčanica toko dana? Kada sam bio u vašim godinama, stalno sam se kladio. Onda sam otišao u zatvor. Ali klađenje je mnogo zabavno. Bravo, sad da mogu da kupim nove mirišljave kockice da vise na retrovizoru. Si! Izgubili smo sav novac, ali to je mala cena koju smo platili za druženje sa Ujkanikijem. Hej, ti! Hej, šta ti ovo znači? Mi smo samo ragazzi, igramo se, si? A šta to tebi znači, ha? Ne shvatajte ga ozbiljno. Nema potrebe da nas jurite i prebijete na mrtvo. Hvala vam, drago mi je da smo se ispričali. Ujkaniki, rado bismo te pustili da se igraš, Ali igra se zove 4 ugla. 4 ugla. 4 ugla, si, kapiše? Čoveče, kako je dobro biti klinac. A šta ćemo sledeće? U redu, mislim da smo mu pobegli. A ne treba vam ova treća grana, si?
A doneo sam vam kalendar za vašu kočicu na drvetu, si? Jau! Ne znam za vas, ali počinjem da mislim da bi bilo zabavnije da se mi, deca, igramo samo za decom za promenu. Johnny, nemoj ovo pogrešno da shvatiš. Mi volimo tvog Ujkanikija i sve to, ali... Vi ga volite? On mene izluđuje! Morat ćemo ovo da rešimo elegantno. On ipak prolazi kroz težak period. Hajde da sednemo sa njim i porazgovaramo o tome šta osjećamo. Ili možemo da ga otkačimo. Da! Dobro, onda ovako. Vreme je da se igramo naše omiljene igre žmurke. U redu, Ujkaniki, mi ćemo da se sakrijemo, a ti nas traži. Broj do 20. 20, a može 10. Do 15. Važi! Očajni ste u ovoj igri, si? Imaš li još neku ideju? Ujkaniki, našao si nas baš na vreme. Igraćemo se lutkama. Ko hoće da se igra sa lepoticom Sali i otmenom Su? Nisam se godinama igrao sa lutkicama. Ovo je super! A idem da uzmem mog poručnika Pita. Ne mogu da verujem. Kako odrasla osoba može da voli lutke? Čak sam i ja prestara da se igram lutkama. Kada pijemo danas čaj, lepotice Sali? Čaj je u 3 kao i obično. Šta to bi? Mislim da me zoveš Bun. Sali! Postoji nešto što Ujkaniki ne voli da radi? Ne znam, baka se uvek žali kako on ne voli da radi. Znam, imam najbolju ideju do sad. I bolje bi bilo da upali jer više nemam ni jednu ideju u glavi posle ove. Jo, ragazzi! Scusi što ste me ovoliko čekali. Poručnikova leva noga se zaglavila u kaseti za rukavice. Ovako mi uređujemo dvorište u staroj dobroj Engleskoj. Dobro, Ujkaniki, sada ćemo da se igramo igre Očisti dvorište. Tamo ima puno korova, bolje počni odmah da radiš. Znate šta? Super mi je da se družim sa vama. Čak i ako to znači da moram da radim. Pošto se s vama osjećam kao da sam opet klinac. Da li je on to rekao pošto? Kinolaš, ja ne mogu više ovako. Ako ne pobegnemo od njega, učinit ću nešto strašno. Dobro, prati šta ti kažem. Ja moram u WC. Ja, čekajte mene. Hej, koliko ljudi stane u taj WC? Ostali smo samo mi. Šta kažeš, mogao bi sutra s vama u školu, si? Sada smo ostali samo Ujkaniki i ja. I izgleda da ću morati s njim da se smaram pošto on želi da ostane klinac zauvek. Treba biti obazriv sa željama, Ujkaniki, pošto baš i nisi uživao dok si bio klinac, ha? Šta? Ne sećaš se? Pa podsjetit ću te. Sećaš se kad si prvi put seo u kola? Žao mi, Ujkaniki, nisi bio dovoljno veliki da bi video iznad haube. Nemoj mnogo da očajavaš, pošto ima mnogo drugih zabavnih stvari koje možeš da radiš kad si klinac. Sećaš se kad si pokušao da se ljuljaš na ljuljašci sa petacima? Jadni Ujkaniki, zar se ne bi radije zabavljao sa devojkama? Ali ti si još mali. Jedine devojke koje hoće da se igraju s tobom su lepotica Sali i otmena Su. Šteta što su napravljene od plastike. Živni malo Ujkaniki, možda je sve bilo bolje kad si bio mali. Kako si samo bio sladak dok si se igrao sa kockicama. Ali nažalost, nezakonito je da se deca kockaju, ma koliko malo to bilo. Ovde bar možeš da ostariš, a da se ne brineš što ti je svaki dan isti. Uvek brza kola, brze žene. Baš je zabavno biti dete, zar nije tako, Ujkaniki? Zabavno? Ujkaniki, to što želiš da budeš dete je najveća greška koju si ikad napravio. Ujkaniki, moramo da razgovaramo. Jesi čula ovo? Nazvala ga je Ujkaniki. Kako je to medeno! Pogledaj ga samo kako se brine o tom detetu. Tako je odgovoran i zreo. Anđelice, a zašto ne ideš do WC-a da vidiš šta ti rade drugari, si? Foxy ladies, zaista tako je, ja sam zreo. A da li ste znale da imam čak jednu sedu dlaku? Pa ti si pravi muškarac. Možemo i da te zovemo gospodine? Zovi me kako hoćeš, šećeru. Nego, mia bella signorinas, hoćete li da se zabavimo kao odrasle osobe? Ujkaniki, čekaj! Hej!
Otarasila si ga se? Možda je trebalo da ga se otarasiš pošto nas odveze kući? Ko spava, sladoled prespavam.